Nisu baš Deda Mrazovim sankama, ali novogodišnji paketići stigli su i dom porodice Filimonović u Grabovcu. Filimonoviće smo prvi put posetili za Vaskrs. Na Vaskrs oni su dobili lepe vesti da će im organizacija Srbi za Srbe graditi kuću. Tokom celog leta radovi su trajali, mi smo bili u kontaktu sa njima, došli smo kad je sve bilo završeno da ih posetimo, da vidimo kako im je u novoj kući, a sada je vreme da ih obiđemo i da vidimo da li se i oni spremaju za proslavu Nove godine i Božića. Stara kuća je bila mala, trošna, puna vlage, ali su Filimonovići u njoj bili zadovoljni, jer su bili zajedno i trudili su se da budu podrška jedni drugima. Nadamo se da je tako i u novoj kući. Dobroveče! Dobroveče! Ste spremni za Baba Mrazicu? Da! Naši prijatelji iz trgovina Tonči i butika Elegant pokazali su dobru volju i pomogli nam da Marini, Aci i Đoletu ulepšamo novogodišnje praznike, jer moramo se boriti da nam deca budu srećna, da se raduju praznicima i da veruju da im nova godina donosi dobro. Još malo ukrasa dodali smo na skromno okićenu jelku ove vesele dece koje ni jednog trenutka nisu pokazivala da im nešto nedostaje. Naprotiv, uvek su nas dočekali raširenih ruku i otvorenog srca. Sada nam je lepo u novoj kući, dobili smo novu kuću od Srbi za Srbe. Još par stvari i Marinina soba će biti sređena. Neki veći orman i stolči za pisanje. Kako je u školi? Dobro. Šta to znači dobro kad mi kažete dobro? Jel ima petica, trojki, četvorki, čega ima najviše? Petica i četvorki. Na proleće ove vredne ručice nastavit će sa sređivanjem. Želja je da smo sredi dvorište i da uživamo u novoj kući. A dečaci ko dečaci? Pravimo malo krš i sređujemo. Bolje je ovde nego dole. Pokišnjavala je kuća dole. Mi smo bili u staroj kući i pokišnjavala je i nismo mogli da spavamo. Bila je vlaga isto. Mogu sada da nam dođu drugari, jer kad smo živeli u staroj kući, nisu mogli da nam dođu, pukli su bili zidovi, vlaga je imala, pokišnjavalo je i nismo mogli da spavamo. Sada nam je mnogo bolje, jer ne pokišnjava više kuća, nema vlage i najstariji brat je imao astmu. Sada mu je malo bolje, jer kuća je nova. Filimonovićima je sada malo lakše, jer mama Ivana je počela da radi. Mama je počela da radi u školi kao čistačica, ja pomažem da sređujemo i Aca i Đorđe, ložim vatru kad dođem kući, sami budemo dok mama ne dođe iz škole. Ja postavim da jedemo, a mama pre toga spremi ručak da imamo kad dođemo iz škole. Ova godina nam najlepša, zato što smo u novu kuću, mamo, dočekat ćemo Božić i novu godinu. Lakše i bolje je. Bolje je život da se živi nego u staroj kući, tamo smo se gurali svi, onda više ima prostora. Zato ne bolje, zato što ima astmu, zdravije je sad nego u staroj kući. Želim da se zahvalim na opštini što mi zaposlila u školu. Kada su u pitanju njihove želje, sasvim očekivano, ova deca nisu mislila samo na sebe. Želim svim ljudima da provedu lepo novu godinu, da imaju krov nad glavom, da budu sa svojim decom u kući. Želim da se zahvalim svim ljudima zato što su nam pomogli da mi napravu novu kuću. Želim svim ljudima da budu srećni i da Crvena zvezda uđe u Ligu šampiona. I ovoga puta Aca, Marina i Đole bili su puni interesantnih priča. Rado su govorili o svojim dogodovštinama, ali i o tome kako bi dečaci otišli na bazene, jer Marina je letos išla. To bi bilo dobro zbog Acinog zdravlja, pa ko bi šta trenirao, kakve su ocene u školi. I kad smo se spremali da krenemo, iznenađenje. Iskočite ruke. Jao, vidi! Za Daliborku od Marine, sresa Novog godina. Mua! Aco, ne valjali. Mua! Hvala vam, sresna vam Nova godina. Hvala, takođe. Da slušate mamu. Hoćemo. Da se ne svađate, da uživate u vašoj novoj kući, da budete vredni i da budete zdravi pre svega. Na kraju smo morali da napravimo jedan selfi za uspomenu. A onda i da vam pošaljemo pozdrav. Sresna Nova godina!